štuka, Znaš koliko je čekao? Mnogo je 5 minuta. Gdje ćeš tamo? Da je ovamo bre? Nije, manja. Manja. veća bre. Pa da je ovamo? Dečeš je tu. Ko da izvuče da to? Evo je ovdje. Manja bre. Manja. Manja. Vidi jebate koliko smo sve mogli doći. Jebem ti Zlatko, sve ti jebem pičku. To je sve dobro. Ovo je uvatio krša, boljavi. A dobro, on nikad nije štuke pecao, šta on ne zna kako se peca. S one njegove dečije štapove ne bi ni mogo da izvuče. Dođi mi da. Daj ono da. Pa šta da radimo sad? Otvori usta. Jebem ti sve ti. Se praviš lud jebote od tebe. Ajde. Kolika je usta. Da li, gdje je sad ono, ne vidimo tebe. Jebote, ja se okomotao, a? Zub. Ne, čekaj. Udica je ovdje. Kreni je s druge strane. Udica je tu, dobro je. Drži tako. Evo ga, ide. Čekaj, zuba. Boje tata da je jebe usta. Čekaj, konac da ne pokidaš, sad sam ga nameštao. Čekaj, ja ću ga raširim. Pustio se vram. Da vidiš glavicu, a? Vidi kod zubara slomili smo ti zub. Znaš što sam provalio? Sjećaš na kriški što